Ko je bio na BG Car Show-u, bio je. Ko nije bio, propustio je da vidi fantastična 103 stariteta koje je izložio Oldtimer klub Beograd. Utešna nagrada, ovaj prilog. Oprostite mi ukoliko budem malo subjektivan i posvetim se isključivo američkim automobilima od 40-ih do 60-ih godina. Ovako nešto ne viđa se svaki dan. Ipak, reda radi, krenimo sa starog kontinenta, konkretno iz Bavarske. BMW muzej Šimanovci izložio je 2000 CS iz 1968. godine. Bio je ovo prvi sportski kupe takozvane nove klase. 120 konja ispod haube i od 0 do 100 u ono vreme fantastičnih 10 sekundi. Za ovaj automobil Amerikanci su imali nadimak Shark Nose, jer je prednji deo podsjećao na njušku od ajkule, a Nemci su govorili da ima kineske oči. U današnje vreme politički nekorektno na kvadrat. Ljudi u crnom umeju da budu nezgodni, a tek ljudi u plavom. Da biste za nekih 60 sekundi pobegli i od jednih i od drugih, treba vam ovaj automobil. Ford Mustang Elinor. I Nicolas Cage bi voleo da bude za volanom ovako nečeg. Slogan kompanije Cadillac bio je najviši standard sveta. Ali ukoliko ste želeli nešto malo više od toga, onda biste kupili Packard. DeSoto, Chryslerova niskobudžetna marka. Problem je bio što je nudio Chryslerov visok kvalitet po mnogo nižoj ceni. Zato je Chrysler 1961. potpuno neceremonijalno ugasio ovaj brend. A evo i uvida na temu kako su oldtimeri izgledali pre 60 godina. Jedan divan old school hot rod na bazi Forda modela A iz 1931. godine. Ispod haube Mustangov motor iz 1971. Tu je i automatski menjač. Automobil je napravljen u Kaliforniji i još uvek neregistrovan u Srbiji. Nepravda je to. Imperial je bio Chryslerov luksuzni brend, a u ovako nečem svoje prve glumačke korake u TV seriji Zeleni obad je polovinom 60-ih napravio Bruce Lee u ulozi Kejta. Očigledno jedan predivan Cadillac DeVille iz 1957. godine. Inače, za Cadillac Amerikanci vole da imaju nadimak Caddy, koji nema apsolutno nikakve veze sa Volkswagenovim modelom. O Cadillacu je u zlatno doba rock'n'rolla ispevano bezbroj pesama, a o VW Caddy-u za sada nismo čuli ni jednu. Ukratko rečeno, Oldtimer klub Beograd je pod kupolama Beogradskog sajma organizovao muzej automobila svetskog ranga. Istina, sa ograničenim radnim vremenom od 4 dana. Mnogi od ovih automobila uveženi su u poslednjih nekoliko godina, a registracija prema važećim pravilima u Srbiji je nemoguća misija. Poruka za nadležne: omogućite registraciju ovih automobila. Reč je o tehničkom blagu naše zemlje, kome je mesto na putevima.